pozdrav za sve pratitelje. Ovako, danas je osvanuo dan ponedjeljak. Naši đaci, prvaci su se vratili iz školi. Hajde, gledajte ovam. Đaci nisu se naspavali. Jesu sretni. Da li su sretni, da li nisu? Jeste sretni što ste krenuli u školu? Pa jesu. Jes, danas je 1.9. Danas smo poklamo od učiteljice. Kakav pogled? One bombone i ovo. Maša. Slatkiš. Meni su baš najbolje stavilo. Danas je 1.9. Sve 1. septembar počinje školska godina. Evo naš Amar i Fatih, 1. razred. Zvanično su počeli u školu. Mašala. I kako ide, Erane? Dobro. Jeste jedva čekali? Ja sam rekao da ne zaboravimo svoju čuncu. Joj, evo sam to Samo briga. ono briga da neće. Jeste zapamtili Da koja je vam neće učionica? pogrešiti. Amar je čitavo ljeto Gore i pravo, lijevo. Gore prvo. odbrojavao koliko ima do škole. Šta ste to dobili još? Sveske. Olovke. Šta je još Šta je ima to? dole ispod? Šta ima još dole? Šta je ovo? Šta je to? Šta je to, Amare? Raspored. Onaj raspored da vidimo kad ćemo ići u školu. Pa znaš, čita to, hajde. Na primjer, utorak, Ja, evo stavimo ovdje matematiku. ja. Tako. Utorak. Gdje je četvrtak? Četvrtak. Evo ovo ti je četvrtak. Jest. Znaš, znate vi čitat. Možete vi u treći. Nisam ni pročito, samo evo petak. Ove udžbenike. Pa će ako Bog da idu u petak u arenu, dole. A, idu u arenu. Utorak, to nije petak. Radnje sveske. Petak u arenu idu, da Rusakove dobiju. Ovo zadnje stavimo petak. Učiteljica Ponedjeljak. im je rekla šta im treba i kako treba još. I A dobro, to je za početak, da. Bit će top školski redni svega. Sam da se neće svađat. ponedjeljak, Neću. utorak, sreda, Nadamo se da četvrtak. neće. Da Kako? čuješ mene što ja govorim. Neću, Nadam se da se neće svađat tamo. neću. Da, Sad sam se malo ovdje zub će mi past. Aj, klivamo se zub. Šta Vidiš ćemo šta se sad? one bola ne obukli tamo. Pa daj, neki outfit. dinosaur. Da se dogovaramo, ovaj Kako majicu. smo životinja. Šta to ti Fad hoćeš? Sad ću vidjeti. Hoćeš probati, ja? Kako ste vi? Ajde, vidimo. Kako ste vi, mlade? Morate i vi u školu, čim djeca idu i mi. Joj, da imamo brigu. Imamo brigu, ja sam se već zapravo, Nema što sam govorila Mahiru. autobusa. Ovu jednu sedmicu. Nećemo imati prijevozi, pa ćemo što kaže snalazit se nekako. Eminu auto vozamo, Emina mora sad na ispite, sad smo govorili Mahiru kupuj auto, kako znaš i umiješ da nas možeš voziti. Da nemamo brige. Spremi se ujutro i vodi pješke. Jest. Malo Jest. Malo sačekaš tamo na relaksaciji. sebi kafu u Jeste, dobro. termos. Mi sad odmah isplaniramo, da, ne to vidimo. Hoće na Još da ima kakve šume Koja da akcija? možemo malo prošetati. struja. Eto. Da. Svaka čast za učiteljicu. Što vas je Joj, počastilo. oni su i gladni. Ako gledaš, Blajk. Ništa, morat ćemo se i mi potruditi malo s njima, pošto su oni mali, da to bude sve ako kako se treba. ako potrudite, Bog da. i vi ćete dobiti. Yes. Šta? Šta ćemo i mi dobiti? Mi Kolačić. ćemo dobiti petice s vama, jel da? Morate učiti sa njima pjesmice, sve. Kako Radi zadaću. Neko je, onaj, Šta? Čekaj. Šta je neko? Ništa. Kako vi, mlade? Onako inače. Dobro je, hvala. gdje je ovdje? Prodajemo luk, Dinosaurus. nismo još prodali. A još malo. Želi. Pomalo. Kakav? Ko želi, što kaže Luka, Mama. pravi domaćinski. Kada plati dinosaurusa. Pravi domaćinski po 2 marke, ko želi, bujrom znači dostava do grada Zenici. Vršimo Nije dostavu. nikakav problem. Vršimo i za Sarajevo, ali za 3 marke. Yes. Može i Pa 2. normalno. Mama, Može i koja dvije. ocjena za ovo? No, može 2,5-3 marke. Ova učiteljica, ovo Ne može dvije. mama, ova učiteljica, evo nas. Pa ja. Svašta ćete vi tu naći, pročitati, vidjeti.
Znaš, haj malo sad pričajte tamo još. Jes, Luka nam je, mislim, meni je ostalo još malo, nešto smo prodali, nešto dali, nešto. Pa jes, A, eto, ljubav, to moje. Sam Milaša kaže Eto. svoje. Da. Prodat će se. Ma prodat će se, Bitno ma je ja. da Prodaj se ima. pomalo, ma ja šta, lako je prodat nek on stoji. Nek Ma, stoji, tek ćemo što nekada kaže, zna tamo insan, polovinu. nešto ćeš dat, nešto sebi ostaviti, nešto Ama prodati. se juče šišu, A ti se nisi šiš. ja ću se danas šišu. Ti si morao ići tamo. On je iznenada. U Železno polje. U goste. Izbila je Ma hitna je situacija. sve u kocu upropastila, stavila sam krim. Pa nešto Ma, stavila. pa Rekla sam moraš nekog napraviti jela ti frizuru. mora malo kupiti. Ne, nego ima, jesi ti zapazio, ima li djevojaka u tom razredu? O, ima izgleda. Ima. Jo, jesi se danas sve Nema slijedila. puno. Ali sve su nešto Jo, kikice. jesu, prelijepe su sve djevojke. Čekaj, ima li cura u tvom razredu? To mene nešto baš zanima. Samo neki tweet, ne? Kako 2-3 sam? To nije vidio. Možda nisu došle. Ma jesu došla, samo nije on to vidio. Ima ona Eldaran uvijek dolazi u te nekad tam ugoste, tam nekom čovjeku, znam kak se zove. Ma ja, znaju zove oni se imaju Mahmed onaj, I dolaze i... kad su išli u predškolsku ima nekoliko njihovih je ostalo, mada je sad izmiješalo. Ona iz one druge grupe. Ma ja, pa tako uvijek izmiješano u predškolskoj bude Ali jedna eto, grupa. Znači, Jarane nema cura, slabo. Ja, Ga puni zub, ona klima. tebe izgleda zub Danas se zezan. od uzbuđenja nije ni mogao ni da gleda djevojke. Pa da još? To se prima. Hoćete vi braniti jedan drugog tamo u školu? Kako ćete se ponašati? Nikako. A neće udarat ništa. Ja, misliš ono neće? Jedva čekao da krene u školu. Amare, sve broju dane Jel ljeto. da Fat? Pa Dok je ljeto bila, sutra, do škole. Jel da Fat? ha? Da nek neko donese klješta. Klješta? Što će? Oj, to je vidiš sam zub. Imam ja klješta. Sad ćemo to riješiti dok završimo video. Hoćemo klještima. Koncem? Pa ništa konac završi. Konac. Znam, konac zamiješ, imaš pušku, pukneš pušku, da me taki izvadi se. Eto, Ja vidiš. zamiješ zub i pukne i odmah povuče zub. Dobro si. To Svaka čast. Imam kod tebe Sa onaj nije pištolj dole na običaj, metku. Ona, nije običaj igračka. sam da E. zavediš zub, a staviš za nešto auto i pomeraš Auto. Ova još Za auto. Ja, ideja. ono malo. Ja, ali imam ja brigu kako ćeš ti sad jest. Nećeš moći nikako da ješ. Prvo ću ga pola, pol je jak pa može Znate li vi zašto služi zubar? da vadi zub. Da očisti zub Jeste, da očisti zub. Šta još? i da izvadi. Yes. Da izvati. Pa onda ko da očisti. Ti si rekao da. Hoćemo završiti? A? To je brže, samo da izvadi može. Hajde. Eto, vidimo se, to je bilo za ove naše školarce, ovaj početak školske godine. Eto, bacite like. Ajde, nastavi. Ko se nije pretplatio, nek se pretplati na naš kanal. Besplatno je, Ti goriš kad mi. besplatno je. Eto, Eto, želimo svoj djeci sretan polazak. jest, A uvijek. roditeljima Jest. dosta sabora. Yes. Ja vada, kad ja pričam da i ona priča. Dobro, Amare. Mama izvadi zub. Listovo kad ja pričam da ti ne Mama pričaš. izvadi zub, papa. Eto, dogovoreno. Bacite like. Subscribe, podržite nas, prepoznajte naš kanal i vidimo se oko Bog da u sljedećem videu. Eto. Ćao.